Pa evo treći put na kraju godine mi posle svih aktivnosti ugovorne okružne privredne komore Pirot koje su usmerene s našim članicama krunu toga napravimo sa naučnom konferencijom. Sada smo i pročitali zaključke sa prošle naučne konferencije što je za mene veoma važno da konferencije donesu radove koji će imati koriste za naše članice, normalno za nauku, za celu Srbiju. Tako da smo tom krunom u stvari zaokružili jedan naučni rad sa praktičnim radom u Pirotskom okrugu. Normalno sve to je namenjeno regionalnom razvoju, ne samo Pirota, nego svima onima koji će želati da upotrebe ove radove za svoj uspjeh. Upravo se ovde i uči, a i primenjuju svetska znanja iz oblasti ekonomije. Što se tiče onoga što ćemo mi dati doprinos u Pirotu, mi već znamo kako će trebati u četvrtoj ekonomskoj revoluciji da se razvija i Pirot i slobodna zona Pirot. Svoj doprinos su dali i čelnici Svetske organizacije slobodnih zona juče, koji su ovde tu rekancelariju svetske organizacije, a u isto vreme jedan od njihovih članova je napisao naučni rad. Tako da mi od prilike se spremamo za budućnost i tačno znamo šta bi trebali da radimo. Čini mi se da malo zaobilazimo prekograničnu saradnju. To je deo teme naučne konferencije, malo više o tome. Nismo zaobišli to, možda smo to pitanje zaobišli da razgovaramo o njemu. U svakom slučaju ovde se nalazi sada, ovo je međunarodna konferencija u kojoj učestvuju pet država. Naročito imamo dobre radove iz Bugarske i iz Severne Makedonije. Profesori iz tih zemalja će izložiti svoje vidjenje prekogranične saradnje i zajedničkih uspjeha. Vjerujem da će to biti upotrebljeno kada se otvore fondovi za prekograničnu saradnju, tako da ćemo odmah imati sveže ideje šta bismo trebali da tražimo i da dobijemo za evropske novce.